Oh, poštovanje kolega. Oh, kolega, poštovanje, poštovanje, dobrodošli. Pa kako ste, ako smem? Božanstvo. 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 Da, kao jutra na Azurnoj obali ili pak u Monte Carlo na plaži. A da li ulazim previše u vašu intimu ukoliko ja vas pitam kako ste vi? Nimalo. Nimalo. Ja sam kao i svakog dana više nego odlično raspoložen da sklopim jedan, makar jedan džentlmenski sporazum sa kompanijom Axbeto u ukupnom broju golova u prvom poluvremenu sportskog događaja pod rednim brojem 126, ako se ne varam. A jeste li razmišljali o sklapanju džentlmenskog dogovora sa kompanijom Maxbet po pitanju konačnog ishoda sportskog događaja pod šifrom 216? O, itekako, itekako, itekako. Danima već razmišljam, danima, ali samo o ukupnom broju golova u prvom poluvremenu tog sportskog događaja, jer je, po mom skromnom mišljenju, prognoziranje konačnog ishoda veoma rizično, veoma. Veoma zanimljivo. Da, da. Gospodo? Kolega, poštovanje, poštovanje. Želim vam dobar dan pre svega. Dobar dan. Dobar dan. Unapred želim da vam se izvinem zbog toga što ću jedan deo dana provesti opravdano odsutan. Iz jednog neobičnog razloga, to je da sam zaboravio monokl na violončelu kod kuće. Ne mari, svakom se može dogoditi. Bez brige, kolega. Samo trebali ste mi to možda ranije javiti, jer mogao sam vam posuditi svoj. Ali, avaj, sada je kasno, zato što trenutno ga nemam kod sebe. Nije neki veliki problem, dragi kolega, jer poneo sam ono što je mnogo bitnije za boravak u ovom objektu, a to je, kako bih vam rekao, penkalo za popunjavanje kladioničarskog listića u cilju sklapanja džentlmenskog dogovora sa kompanijom Maxbet. A to je penkalo koje je pripadalo Petru Iljiću Čajkovskom lično. Oh, kompozitor. Tako je. Kakva koincidencija. Ja kod sebe imam pero koje je pripadalo paunu Petra Iljića Čajkovskog. Predivno. Otvorimo zbirku koeficijenata i počnemo. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je da vas obavestim da ste svedoci najvažnije reforme u novijoj istoriji igara na sreću, koja ima za cilj da zaštiti one koji u njih najviše investiraju i najviše proizvode. Prosečan konzument sportskog klađenja danas želi makar jedanput nedeljno da prati Kukin, Pavletov ili Profesorov tiket, a ne tiket nekog finansijski insolventnog Bezveznjakovića koji investira mizerne sume novca u tikete koji imaju zanemarljivu šansu da budu naplaćeni. Zato smo mi osmislili projekat Super klađenja, u kome će stvarna elita u ovoj privrednoj delatnosti, a to smo mi, isti oni koji su projekat i osmislili, dakle moja malenkost i moja dva bliska saradnika, imati slobodu da nesmetano ulaže sredstva u sportsku prognozu odvojeno i izolovano od ostalih posetilaca ovog ugostiteljskog kladioničarskog objekta. Dugoročno, ovo će značiti ekonomski boljitak i za nas, ali i za sve ostale kladioničare, jer kada najuspešniji među nama kladioničarima budu imali više novca, onda će i najsiromašniji među nama imati više novca. Jarčevi iz severne Rajne Vestfalije upravo izvode početni udarac i moram pohitati jer to ne bih smeo da propustim. Pardon. Pardon, mlada damo. Sa imenom grupe Polja na ruletu. Da li biste bili ljubazni da poručim jedno penušavo vino iz Istre iz 18. veka? I jedino ako može, ako biste bili ljubazni, da bude ohlađeno na odgovarajuću temperaturu. Ja bih, ukoliko dopustite, zamolio jednu šolju crnog čaja sa mlekom, ako može, bez laktoze, ako može. Zahvaljujem. Ja bih čašu mineralne vode sa kapljicom soka od limuna i dva lista sveže nane. Moram primetiti da ste se opredelili za veoma lepo piće, kolega. Ste vi bolesni? Pardon? Izvinjavam se, kolega, samo da vas ispravim. Pardon? Sačuvaj Bože. Pardon? Daleko bilo. Imamo samo veliku želju da nazdravimo predstojećim uspesima.
Pardon. Hvala. Pardon. Kakav rečnik mlade dame. Izuzetno neukusno. Kao veliki protivnik alkoholizma, moram da kažem da sam protiv alkoholnih pića, osim u ovakvom slučaju kada je prigodna jedna mala zdravica. Je li tako? O, zaista tako zaslužuje, kolega. Pa zaslužuje. Malo tako je. Pa zaslužuje. Top F117A. A. Skakač, skakač na šalke 0-4. Pešak CR7. Laufer na C9. Prokletstvo. Mada, čestitam, pobedili ste me, moram da priznam poraz. O, hvala. Hvala kolega, nego bojim se da vas ne uvredim kad bih napomenuo da ste možda mogli da izvučete remi da ste odigrali vamo pijunom na... Oh, dođa vola. Kako dođa ste? Vola. Ali prevideo sam potpuno tu mogućnost. Na vrh mi jezika. Sljedećeg puta ću biti mnogo obazriviji. Prošla je već čitava večnost od kako smo izrazili želju za konzumiranjem pića, a ove mlade dame još uvek nema. Tebi se po Bogu nije dogodila kakva nesreća, ne daj Bože. Preseče me poput mača poziv od gospođe iz Bosne i Hercegovine. Ja bih se izvinuo. Da, ona ne čeka, aj da vas ne deranžiram, ja ću se osamiti u svojim prostorijama dok ne obavim razgovor, pa ću se vratiti. Apsolutno, slažem se. Izvolite. Da. To je u redu. Najlepše u svom domu. Nego kolega, šta vi mislite da mi u međuvremenu uložimo neka novčana sredstva na broj kornera u tekućoj utakmici prvenstva Savezne Republike Nemačke? Podržavam. Jer kao što kaže veliki mislilac Albert Camus, citiram, novac možda nije ipak takvo zlo, inače ga se zacelo da bismo mogli tako lahko osloboditi. Divna misao. Kraj citata. Prekrasna misao. Fantastično. Uzet ćemo u razmatranje sve što je moguće. Ja se izvinjam, mogu samo na brzinu da sedem da popunim tiket. Pardon? Pardon? Vi se šalite. Molim vas, odaljite se od našeg stola, molim vas. Biću prinuđen da pozovem obezbeđenje. Hvala. Ajde. Hvala vam. Ajde. Hvala vam. Ču. Divna žena. Divna žena. Sve žene su divne, kolega. Kako ti ljudi u ugostiteljstvu rade, kako se oni muče. A ja, pravo da vam kažem, meni je čast da, i privilegija da imam priliku da radim sa takvim ljudima i takvom jednom gospođom. Eto. Verujem. Ja sam gospođu iz Bosne i Hercegovine sad, možda je to pod naletom emocija, proglasio za menadžera friteze i zamenika plinske boce. Veoma plemenito. Baš lepo. Veoma plemenito. Baš lepo od vas. Kolega, šta vam je sa kladioničarskim listićem i sa džentlmenskim dogovorom koji ste skupili? Joj, Bože, bio sam odsutan u trenutku pa sam zaboravio. Moj džentlmenski dogovor, da li je završen pozitivnim ishodom po mene? Napokon. Loše vesti, bojim se. Kolega, prinesite čašu vode i malo šećera, kolegi. Pa, desilo se sledeće. Tehnologija sudijske videoasistencije je prilikom kontrolnog pregleda jedne sporne situacije u završnoj fazi utakmice, nažalost, presudila na vašu štetu. Velika je šteta. Velika šteta. Pa krvavu vam majku jebem da vam jebem. A dobro je da je neko prekinuo u agoniju. Jebote, život nego više ako pričam. A jebeš ovo sranje, ajmo normalno pričati. Jebem ti super klađenje i sve. Super klađenje, mo kurca vađenje. Ajde, molim. Šta ćemo, popit nešto. Super jebeno klađenje. Piće za gospodu. Ma sklanjaj to, bre, šta ću to, šta ta govna da pijem. Ajde, bre. Maršo, da ne spivu. Beži. Alo, krevetino. Daj mi plinsku bocu.